Ja kao diplomirani defektolog logoped prvi put učestvujem na ovakvoj jednoj edukaciji u svojstvu našeg divnog profesora Nenada Glumbića i profesorke Mirjane Đorđević. Mogu da kažem da sam pre svega oduševljena ovom edukacijom i prikazom socijalnih priča kako i na koji način najbolje i najpristupačnije da priđemo osobama sa autističnim spektrom da mogu da prihvate sve ono što ih očekuje u pravilima života kada izađu van svojih porodica. Ovo je za mene nešto novo, nešto što ću svakako koristiti u svojoj terapiji jer radim u školi gde imamo učenike sa autističnim spektrom, neki su verbalni, neki su neverbalni, ali svakako ovo će im pomoći pre svega i meni, i roditeljima, i učiteljima kojima ću da prenesem ovo iskustvo po povratku od nedelje kad se budemo vratili u nastavu. Ovo nije samo bila radionica za nas stručna lica, ovo je bila radionica i za sve roditelji, i za asistente, i jednostavno za sve ljude dobre volje koji žele i koji imaju potrebe i bave se sa decom koja pokazuje autistični spektar, a njih je zaista velik broj.